Na zboru u Buljanu, pored podsjećanja na do sada izvedene radove u oblasti infrastrukture i rješavanje komunalnih problema iz nadležnosti opštine, izdvojena je rekonstrukcija škole kao najvažnija, koja će vrlo brzo i početi. 2. decembra treba da budu otvorene ponude od strane Švajcarske razvojne agencije. Posle toga ide ugovaranje, to jest odobravanje tih nekih međunarodnih ugovora sa našom vladom, sa švajcarskom vladom. Kako sam obavešten našim ministarstvom i opština umeđuvremenu treba da ugovori nadzor nad radovima, da se obezbedi još neki papiri i prema sadašnjem planu radova u martu mesecu sledeće godine treba da krenu radovi na školi. Predsednik opštine Saša Paunović je podsjetio i na važne projekte u kojima opština učestvuje, a koji bitno utiču na planiranje budžeta. Također podsjetio je i na aktuelne radove na izgradnji Đurđevdanske ulice i kanala za bujične vode, a predsednik mesne zajednice Dragan Milenković je rekao da će u sklopu izgradnje spomenika ispred doma opština pomoći i uređenje tog prostora. Meštani su imali i pitanja. Pošto ste pominjali da kada prema Jereminskog groblju gore asfalt i sve, a šta mislite sa ovo naše, da kaže slepo crevo vođe blizu autobuske stanice? I daj da se vidi to i da se asfaltira taj put, da kažem, tunem i ne možemo stvarno od blato više da gazimo. Taj put je nasipan pre, da kažem, pet godina. Dobro, ne bude pet godina. U planu je da se ta ulica, znači, asfaltira. Ali mi imamo, to radimo plan na 4 godine. Sada, znači sa ovom ulicom prema Jeremitskom groblju završavamo planove i počinjemo novi ciklus u kome će vaša ulica da uđe u plan za svoj. Od tog 3-4 godine kad bila poplava, to su bile 2 rupe iskopane, da se nije mogu prođe peške. Evo tu znadu, ja sam sam da sam kuvao te rupe. I sad sam pitao, Dragana, ali sam lecka da poravnja, i da poravnja, kaže ne može, to je privatna firma. Ako sad ste mislili, ovi sad rade ulicu, pa će sad oni čas da to ne može. Mora poseban posao da se ugovori za samo nasipanje. Znači, nasipanje je jedna vrsta, ravnanje, nasipanje je jedna vrsta posla, ide poseban oglas, poseban nabavka, javljaju se firme, dobijaju posao, tačno se zna koje ulice, koliko kubika, sve se to zna. A ovi što asfaltiraju, oni imaju tačno kubikažu i površinu koju oni rade sa svojim mašinama, ne mogu oni sad da njima kažemo, aj sad idite malo tamo, jer oni nemaju ugovoreno to da rade drugo, rade samo tu ulicu. Tako da ne mogu da ih šalju levo desno, ali mi ćemo inače, koji svaki onaj ko što planiramo, skupimo sa zborova zahteve, ugovorimo posebne poslove nasipanja, rizlom, lomljenim asfaltom, šta ima, dakle, ravnanje gde treba, i onda se to sprovodi posebno, dakle, nema veze sa ovim asfaltiranjem koje se sprovodi sad, recimo, u Đurđevdanu. Predsednik opštine je izneo toliko aktivnosti, toliko dobrih aktivnosti, pominjemo škole, renoviranje, doma i tako dalje. Ko će da nam ide u tu školu? Da li vidite da se gase sela? Taj problem smanjenja broja stanovnika, on nije ni samo u Buljanu, nije ni u Paraćinu, čak je u Paraćinu u opštini ukupno manje nego u okolnim i u celoj Srbiji. Čak nije ni samo u Srbiji, nego na zapadnom Balkanu. Svi odošli za Nemačku, niko neće živi ovde na Balkanu. Ni Makedonci, ni ovi Albanci, ni Crnogorci, ni Bosanci, ni Hrvati. Svi odošli. Dakle, problem je veliki. Kako možemo da ga smanjimo? To je sad pitanje, tako? Znači, ja jedino vidim rešenje u tome da se otvaraju firme koliko god može, po ovom mišljenju pre svega ako je moguće domaće firme, jer one troše pare, dakle ti i vlasnici i ti što rade imaju interes da ovde to ostaje, da se ovde ulaže, ali dobro i strane treba pomoći da dođu, kao što je Remaster, znači da ima posla, ali nije da ovdje ima posla. Znači ja ovog trenutka razgovaram sa mnogim preduzetnicima iz Paraćina. Nekima priroda mog posla, recimo Transkopove ulicu što asfaltira, pitam što nisi završio posao, što kasne radovi, ali možda brže. On mi kaže, dovodim radnike s Kosova, prijavljujem u policiju ono boravište, prebivalište, da bi mogli da rade ovde, jer ne mogu da nađem radnike u Paraćinu da rade. Verovatno zbog toga što plata nije koliko bi trebala da bude, pretpostavimo, ali je, znači, on ima potrebu za radnicima koje ovde možda nađe. Ljudi vide perspektivu na drugom mestu. Znači, ja vidim jedini način da zadržam ljude ovde, da pomažemo privredu, ali da gledamo blagonaklono domaću privredu koja je stvara nešto novo. I druga stvar koju treba da uradimo je ovo što inače radimo. Neće mlad čovjek da ostane da živi
ni u prigradskom naselju, u Paraćinu, niti na selu, ako nema vodu, kanalizaciju, znači asfaltnu ulicu, školu koja je dobra za decu, neće da ostane. Što bi ostalo? Prvo će se preseliti za Paraćin, a onda kad vidi da to ima mnogo bolje u Beogradu, otići će za Beograd, a onda će da ode u inostranstvo. Ako su plate vaspitačice u Beogradu duplo veće nego u Paraćinu, a radi isti posao, o čemu pričamo u istoj zemlji. Da bi zadržali svoje unučiće ovde kod kuće, ja ulicu zna, Dragan, tamo sam na kraju polje, i staruju mi blato i sve živo, a mi plaćamo već građevinsku zemlju. Ali postoje neka mogućnost da se ta ulica asfaltira. Ne, plaća se isti porez i u gradu i u selu, čak nije isti porez ni u jednom drugom delu grada. E, ja te pitam da li je normalno da mi imamo asfalt pored kuće ili da gazimo blato? Iz poreza koji vi plaćate ne može se izgraditi jasno. Iz poreza koji se plaća kao porez na imovinu građana, nije moguće ni plaćanje redovnog održavanja infrastrukture i plaćanje javne rasvete. To je mali prihod. Kakva je situacija s odvodnom vodom, kanalizacijom? Jer to je nama najviše potrebno. Kao što je vodovod bio u planu da se gradi i gradit će se u svim selima, tako je plan i za kanalizaciju, da se kanalizacija gradi takođe u svim selima. Kojim redom, otprilike, ali ne baš sasvim, onim redom kako je građena i vodovodna mreža. I recimo sad radimo u Gornjoj Mutnici kanalizaciju i gradimo Šaudovac i počeli smo Stubicu i otprilike bi trebalo da Buljane bude jedno od sela koje će sledeće biti za izgradnju kanalizacije. Predlozi meštana su evidentirani i bit će na spisku prioriteta kao i svih drugih mesnih zajednica, a to praktično znači i u narednom četvorogodišnjem ciklusu ispunjavanja obaveza koje se finansiraju iz budžeta.